članica OBE za EđaEnja je ovo nikad do sad nije uradilo, bili su prinuđeni. Prethodnu noć u realitiju zadruga obeležio je ponovni raskid Dalile i Dejana Dragojevića, ali i nervni slom koji je imala Tara Simov. Simova se u naletu histerije ustremila na staklene površine u zadruzi, ali su članovi obezbeđenja sprečili da napravi veću štetu i naudi sebi. Tara je bila u svojevrsnoj psihičkoj krizi. Neurotični pokreti i potezi kontroverzne za drugarke lede krv u žilama. Scene koje je Simova priredila su bile toliko odvratne, da su momci iz obezbeđenja morali da je bukvalno prenesu kako ne bi povredila sebe. Ovakav gest do sad nije viđen u zadruzi, a momci iz obezbeđenja su još jednom pokazali koliko su profesionalni i koliko brinu o bezbednosti svih učesnika zadruge. Za najnovije vesti iz realitija i estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.